Ronzi. Para fabricar herramientas de labranza y útiles de cocinar. Episodio Peta. Chuvar tu nesume. Próximo oro quiere robar. Con la ayuda de Gallofa, que todo lo hace fracasar. Dejo en mil aventuras, con monstruos tendrá que luchar. Od Nane, majčine dušice i kamilice. Baš smiruje. Dašo! Dašo! Hola, Pedro. Petre, kako nam to vesti donosiš? Došla do velike bitke između Rotovih i Bizbovih trupa u Lisičijem dolu. I ko je pobedio? Niko, sve trupe su desetkovane, a oni koji su preživjeli beže u planinu. Gore! Prokleti ratovi! Kada će ljudi shvatiti da u ratu nema pobednika, već da svi gube? Svi! Bojim se nikada. Dašo, idem sa dječacima u šum. Čuvajte se! Hoćemo. Doviđenja! Veličanstvo! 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 Šta je bilo? Veliki grog, na severu sa se sukobile trupe kralja Rota sa vojskom poglavice Bizma. A ko je pobedio? Niko. Bitka je bila tako strašna da su obe vojske uništene. Preživjeli vojnici sada beže na sve strane i traže kralja kojem bi služili. Razumete? Jaha, to je divna vest. Rot i Bizma, moji najveći neprijatelji, su uništeni, a njihovi vojnici su spremni da služe onome ko da najbolju ponudu. To možete biti vi. Da, kupit ćete ljude. Ali ipak postoji jedan problemčić koji moramo da rešimo. Koji? A koji bi bio? Tupane, zlato. Ne možemo da kupimo vojnike bez zlata. Treba nam zlato, auronsko zlato. Moramo da otkrijemo gde ga nabavljaju auronci. Idemo u potrebu. Veličanstvo! Već neko vreme... Dosta smo pokušavali. Moramo da ga pronađemo. Treba mi zlato, što znači... Kupi sve potrebne ljude i ne vraćajte se dok ne zarobite nekoga u ronca. Je ti to jasno? Shvatio? Da, vaše visoko. Oda sutaj! I zapamtite, noć je veoma opasna. Neko može da iskoristi njenu tamu i da vas napadne. Veoma je važno biti obazriv i slušati šta vam noć govori. Ali zar noć govori? A naravno, Juka. Ićo, idi u šumu i donesi suvog granja. Gasi se vatra. Dobro, učitelju i ovo. Poti, ideš sa mnom. Sada ćemo da vidimo da li smo u stanju da čujemo šta nam noć govori. Budite tihi i obratite pažnju. Ali
Može li neko da mi kaže šta je čuo? Slomila se grančica. Koju je slomio? Možda neka sova kada je sletela na nju. Ne verujem, sove uvijek sleću na čuvaste grane. Ima životinja koja je nagazila na suvu granu. Sudeći po zvuku mora da je bila prevelika. Nastavit ćemo da slušamo. Učitelju, više se ništa ne čuje. Grešiš, kada je sve tiho, to znači da preti velika opasnost. Znači da smo u opasnosti? Ne znam, nastavit ćemo da slušamo. Učitelju, i ovo? Da? Učinilo mi se da čujem nešto. Dobro, ne slušajte i uradite kako vam kažem. Prvo, ponašajte se kao da se ništa ne dešava. Onda idite u kolibu i uzmite oružje. Idemo u kolibu. Šta je ovo? Vatra! Skore ćemo! Hvatajte ih! Gađajte ih! Gađajte ih! Evo vam! Evo! Prokletstvo! Strelci! Spremite se! A vi spustite to kamenje! Prokleta dečurlija! Ostavite kamenje! Ostavite ga na zemlju! Ostavite to kamenje! Vidjet ćemo ko će se uskoro smejati! Znači, ti si vođa ove bande! Dobro, mudrače, reci ti meni šta radiš da bi čuo šumu! A? Reci mi šta radiš! To je bar lako. Načuljiš uši i gotovo. Šta? Misliš da si jako duhovit, a? Dobro, dobro. Vidjet ćemo dok nećeš tako. Šta se ovdje desilo? Nema nikoga. Nimo nima veze sa Brokom, sa Robio i Hjel. Za sve si ti kriv. Da se nisi zadržavao da jedeš cveće, stigli bismo ranije i ja bih mogao da ih pretvorim u tikvice. Razumeš? Pratit ću tog zvijekovca, njuškat ću. Poti, poti, poti. U redu, oslonit ćemo se na tvoj nos. A sada, dragi prijatelji, je došao trenutak da mi otkrijete odakle vadite zlato. Ni u snu. Vidi i u načinu. Vidjet ćemo da li ćeš ostati takav i posle kiše. Šta? Kiša? Da, ali nije baš vodena. A sada pazite na oluju. Promašio sam, ali nema veze. Ima ih još mnogo. Ajde, reći ćete mi gde je zlato ili počinje kiša. Ajde, počnite. Ajde. U Lovorovoj šumi. Ha? U Lovorovoj šumi? Pa nikada nisam čuo za tu šumu. Pa naravno, zato nikad nisi ni pronašao zlato. Dobro, dobro, ima smisla. Dobro, a onda rešite mi gde je ta šuma? Jako je teško stići tamo. Ne znam da li ću umeti da objasnim put, ako želite mogu da pođem sa vama. Šta ti misliš? Ne bih ja verovao, Juki, možda je klopka. Ma ne brini ništa. Juka, odveseš Strahinju i Lazu u Lovorovu šumu. U redu. Ali zapamti jednu stvar. Ako nas prevariš ili se ne vratiš u roku od 10 dana, tvoji prijatelji će biti mokri, natopljeni, hoću da kažem, pokisnuće. Ha? Jesam li bio jasan? Kao dan. Dobro onda, krenite, odmah. Gdje je Lovorova šuma? Upravo sam je izmislio. Svaka čas, Juka, čestitam. Siguran si da je ovo pravi put? Siguran, poti poti. Pečurke dobre, njam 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 njam. Poti poti, poti, poti prekini da jedeš, nije vreme za to. Slušaj ljudi, brzo, brzo. Ajde, hodaj, Lenčugo, ajde. Ajde.
Ali to je Juka, zarobili su ga. Poti, poti, da ih napadnemo. Ne još, idemo za njima, idemo. Kakva sumorna šuma. Da, nisam vidio ništa gore. Kakvo je ovo mesto? Ne znam, ne poznajem ga. Kako ga ne poznaješ? Bojim se da smo se izgubili. Izgubili? Ura, baš u peku. Pa šta tu pričaš, Bilmezu? Pa baš je zanimljivo izgubiti se, jer posle, kada pronađeš pravi put, mnogo se smeješ. Ako ne pronađeš put... Pa onda se ne smeješ toliko. Kakva nesreća. Izgubljen sa zatvorenikom i glupanom. A gdje je taj glupan? Kakva šuma, sve je sasušeno. Vidi, pati. Kogod da je srušio ovo drveće mora da posjeduje ogromnu snagu. Šta ćemo sad? Čuješ li me, poti? Juka je prošao ovo, da, poti. Čudovište ili šta god to bilo, ih prati. Idemo za njima, brzo. Brže hodajte! Moramo što pre da izađemo iz ove proklete šume! Grana se pomerila! Ja sam je pomerio! Glupane, idi iza! Tako će biti sigurniji! Šefe! Šta je? Imamo goste! Evo ti! Ovo ti je zato što si htio da uplašiš Lazu. Laza je hrabar i ničeg se ne boji. Čekaj, odmah si vraćam. Ej, prati me sve! Plašite se, ja sam prijatelj. Baš si nas prepao, mislili smo da si čudovište. Imali ste mnogo sreće jer ovuda luta mnogo ogromnih paukova koji su stvarno strašni. Ogromni su. Zovem se Tojči, ja sam čuvar ove šume. A čuvaru, poprilično ti je zapuštena. A nisam ja kriv što je takva. Trudim se svim silama da joj udahnem život, ali sve je uzaludno. Pauci isisaju srž iz drveća i ono polako umire, ali to nije ono najgore. A zar može da bude i gore? Da. Ponekad, kada isisaju srž, ubrizgaju neku substancu od koje drveće više ne rađa plodove. Ali ako nema plodova, nema ni semena. Pa da, a bez semenja ne raste ni novo drveće. Zbog toga svi moju šumu nazivaju tužnom šumom. Kakva napast! Ako ne učinimo nešto, uništit će celu šumu. Uzaludno je. Niko ne može da ga uništi. To ćemo tek da vidimo. Pokaži mi gde je. Pođite za mnom, pokazat ću vam. Juka, poti. Sigurno ga je pauk zarobio. Ako je tako, onda si ostao bez prijatelja. Ne bih se kladio, ne znaš ti Juku. Idemo! Ah.
mi radimo ovde? I Joki si ja znam. Upravo sam se probudio. Da. Njam, njam, njam. Pozoravam te da sam čudnog ukusa. A ja sam još gori. O, što ja obožavam šaljivčije. Moći ćete da mi pričate viceve dok vas budem jeo. Ide malo da prošetam. Njam. Da, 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 šetnja je strašno zdrava. Da, da, i otvara apetit. Dobro, strahinja, bar ćeš izbeći grokove batine. Kakve batine? Jer sam te prevario. Rudnici zlata se nalaze u suprotnom pravcu od ovog kojim smo išli. Proklet je uronac! Platit ćeš ti meni! Vidi šta je na zemlji. Zlato! Koliko zlata! Nisi me prevario, ovo su rudnici zlata. Ne, pre par dana jedan od naših brodova natovaren i zlatom je nestao. Nauga je sigurno prošao i uzao zlato. Zlato! Kada bih mogao da ga dotaknem? Jo, kada bih mogao! Ali možeš da ga omirišeš? Kolika rupa! Mora da je neki debeli zec. Jedno, upatit ću ga! Bolje da ga ne hvatam! Pogledat ću malo sada kada je zver izašla. Ali to je laza! Ja, šefe! Odvezuj! Koga da odvezujem? Koga bi trupsone, pa mene! Ovdje ćemo da tražimo zlato! Zlato je tamo! Super! Grob će biti zadovoljan, šefe! Sigurno će me nekako nagraditi. Kako lepo sija! Šta planiraš? Poneću ovo zlato! Glupane, prvo me oslobodi! Zar ne vidiš da može da dođe pauk? A? Pa pauk je već ovde! Jooo, poješće me! Učini nešto! Evo odmah, šefe! O, pauk je ovde! Grešiš! Izgledate kao da ste na mešalici! Ti će pati pati, otkud vi? Bolje mi reci kuda si ti pošao. Pratim te već dva dana. Dve noći, dva i dva. A ovaj? Zašto nije u romanu? Manite se priči i oslobodite nas. Pauk samo što nije stigao. Mogli bismo da te ostavimo ovde. Tako bi Pauk imao šta da radi dok mi ne pobegnemo. Nije loša ideja, zar ne, šefe? Muhni! Pauk je stigao. Sada smo stvarno gotovi. Nismo još, sakrićemo se. Da li ovdje ima još nekoga? Učinilo mi se da čujem neke glasove. Ne, ne. Strahinja ume da imitira razne glasove. Čuti, smaraš me. Dobro, od koga sada počne, baš sam gladan. Od njega! Ne, šefe, ne, vi treba da budete prvi, vi ste ipak šef, je li tako? Ovde ima nekoga. Ne, opet taj glupan. Šefe, šta? Ja i dalje, ne vidim tog glupana, šefe. Ej, Bauče! Nastradat ćeš gore od vola u kupusu. Gotovo je sa tvojim zlodelima. Ko se to usužuje? Za tebe više nema drveća. Nećeš mučiti zečiće. Da,
Ali šta je ovo? Ovdje ima toliko čudnih životinja da počinje da liči na cirkus. Srediću ja to uskoro, srediću. Srediću ja tebe! Da im pomognemo, šefe. Ne lupaj gluposti, nego stavljaj to zlato na leđa. Pa zašto ja moram da nosim uvek sve? Zato što se zoveš Las. Da, da, to mi nije palo na pamet. Gotovo je, šef, imam džakpun zlata. Dobro, idemo. Hej, vi ostajete ovde. Evo ti, evo ti. Promašio si, zbogom. To on misli, ja ga promašim. Hoću opet da budem pao. To mi liči na kokos. Ne liči, nego jeste. Kokos, kokos, pati, pati. Dobro. Ove ti više neće smetati. Sada je prekasno. Šumsko drveće više neće raditi plodove. Ništa ne brini. Ima leka i za to. Eto, vidite, sve je mrtvo. Bilo je. Gledaj. Bravo, bravo, samo nastavi. Nisi pogodio ni jedno. Tičo, ananas si pretvorio u banane, a kaj si u jabuke. Sve te isto, pa ti patim. Prijatelji, zahvaljujući vama, ovo se više neće zvati tužna šuma. Da, od sada će se zvati šuma hiljadu voćaka. Baš lepo ime. Vidimo se, Tojči. Vreme prolazi i približava se oluja. Kanap je laba, još malo i odvezat ću se. Ne možemo ništa da uradimo. Baš mi vas je žao, kiša samo što nije. Veliki grob, veliki grob. Uspeli smo, uspeli smo. Zlato, donosimo mnogo zlata. Oro, oro, trajemo žvučo. Mnogo zlata donosimo. A Juka? Pojelo ga je čudovište. A, pa to je divna vest. O ne, siroti Juka. Gde? U ovom džaku. Lazo iz praznika. Čudno neko zlato. Ali, to zginje. O, kako je to more da je bio Tića. Pogodio je. Glupa ne, prebišite. Baš je dobro, da, da. Menjam zlato za ovo divno povrće. Iris, beži dok nas ne gledaju. Da. Ajde.
Iris! Hvataj! Idla! Pobeći će! Iris! Ti će, Juka, živi ste! Juka, pa ja, poti, poti! Si nosem osam, moramo brzo nešto da učinimo. Ništa ne brini, sredit ću ja to, vidjet ćeš. Dobra ideja. Miše prtlje, pronađite Iris. Ovdje sam. Grom, da li voliš artičoke? Evo ti, evo ti. Evo ti. Ne opet. Možete mi ovo? Toma, uzmi ovo, probaj. Odlično je. Što se lepo igraju, ljudice. Prevela Nataša Gačić. Glasove pozajmili Jasmina Stojiljković, Boris Branković, Saša Kuzmanović i Nikola Marković. Obrada zvuka Goran Radivojević. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV Kanal D. We'll be right back.